Sada poslastica za sve ljubitelje modernih tehničkih dostignuća i ove godine, danas i sutra u hotelu Holiday Inn održava se jedini domaći sajam audio i videotehnike. Tamo je Dušan Backović koji će nam reći više o ovom događaju. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro još jednom. Tako je, Svetlana, svi ljubitelji nauke, dakle i tehnike i ljubitelji slike i zvuka koji danas u 12 časova dođu u ovaj hotel kada je zvanično otvaranje sajma, moći će da, teško će se zapravo odlučiti koji izložbeni prostor da odaberu. Ima 12 izložbenih prostora, a mi smo, čini se, izabrali najbolji prostor odakle ćemo prezentovati ovaj događaj, budući da je pored mene i mog sagovornika glavni adut ovog sajma. Da li sam u pravu, reći će nam Ljubiša Miodragović. Dobro jutro. Dobro jutro, svakako da jeste. Nakon svetske premijere na IFA sajmu u Berlinu, organizovali smo jednu, ajde kažemo, mini balkansku turneju. Televizor koji stoji iza nas je praktično poslednji korak u tehnologiji koji je Samsung predstavio ove godine. Dakle, u pitanju je televizor od 105 inča, odnosno 2,66 metara dijagonale. U pitanju je prvi najveći zakrivljeni televizor koji ima ultra HD rezoluciju, još brojne neke tehnologije za unapređenje slike i sličnih stvari. Ono što je jako zanimljivo, to je da još ovaj televizor ima kako se zove, mogućnost nadogradnje kasnije. Znači, oni kažu da je to future proof, dakle ako izađe neka nova tehnologija, lakom nadogradnjom, ne morate menjati ceo televizor, već samo jednu eksternu kutiju. Koliko košta? U najavi je bio 120.000, evo sada je već cenu koju smo mi dobili je 100.000 eura. Dakle, svakako je ovo cena jako visoka na današnje uslove, ali ovo naravno nije televizor za svakog, ovo je televizor za pokazivanje prednosti proizvođača. Dakle, poenta je biti prvi u novim tehnologijama. Sajam nije prodajnog karaktera, izloženog i karaktera, ali svi zainteresovani koji žele nešto da kupe zapravo mogu da naruče neki proizvod. Na koji način? Tako je. Što se tiče ovog televizora, on neće biti u radnjama. On je stigao iz Koreje, bio u Zagrebu, u Ljubljani i sada u Beogradu i zatim se vraća u Koreju ovaj uzorak. Što se tiče ostalih 11 prodajnih ovih izložbenih prostora, u pitanju su, dakle, uglavnom domaći distributeri koji imaju svoje audio salone po Beogradu. Imamo goste takođe iz Slovenije, tu su neki predstavnici različitih firmi iz Nemačke ili Švajcarske i oni imaju svoje, da kažem, prodajne mesta gde svako od posetilaca, to što mu se svidi, sutradan će, odnosno od ponedeljka, moći da kupi. Dobro, dakle, a šta je sve još u ponudi osim ovog televizora? Šta je uglavnom najinteresantnije na ovakvim sajmovima? Ajde kažem, uvek su to zvučnici koji su sa nekim svojim izgledom ili nekim tehničkim dostignućima najinteresantniji, pa tako imamo bežične zvučnike, tako imamo zvučnike visine 2 metra, tako ovde u prostoriji pored nas imamo kućni bioskop 7.1 kanala, dakle 8 zvučnika u jednoj prostoriji. Znači, naši posetioci će moći praktično dožive onaj kao pravi doživljaj bioskopa u jednoj prostoriji nalik dnevnoj sobi. I dobro, samo da kažemo za kraj, do kada traje sajam i kolike su cene ulaznica, gde mogu da se kupe? Sajam traje danas i sutra od 12 do 19 časova u hotelu Holiday Inn. Cena ulaznica je 300 dinara i moramo da napomenemo, kupuje se naravno na ulazu samom, a moramo da napomenemo da je ulaz za žene i decu besplatan. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala. Dakle, još danas i sutra od 12 do 19 časova u Holiday Inn bit će predstavljen sajam audio i vizuelne tehnike. Mi smo, dakle, pokazali koji je glavni adut, a vi ako želite da vidite šta je još u ponudi, dođite i pogledajte.